Prolećni bazar stigao je ove godine malo ranije, ali možda baš u pravo vreme da nakon brojnih praznika i slava, kada su se novčanici poprilično ili skroz ispraznili i kada je svako više kupovao za druge, časti nečim i sebe. Mi smo se odlučili da bude ove godine ranije zato što nam je zima tako, da kažem, već prolećna. Vreme, evo, napupili su čak i voćke neke i ljudi će posle krenuti u radove, u polje, bašte, vinogradi, imaće manje vremena da posete ovako nešto, a i mi koji ovde radimo i nama će biti u tesnac sa vremenom, tako da smo zbog toga se odlučili, a i naš Uskrs je ove godine malo ranije, tako da i zbog toga da ne remetimo ostale aktivnosti. Ovakvi bazari postali su već tradicije. Ovo je 17. bazar po redu. Na naše veliko zadovoljstvo sve više nailazimo na odziv naših sugrađana. Posećenost je zadovoljavajuća, tako da vidimo da sa ovim našim radom treba da nastavimo i da ima samo reči pohvale od građana. A tradicionalne su, mogli bismo reći, i cene. Cene su nepromenjene već godinama. Najniže su od 50 dinara, a najviše 1500, to su bunde kožne koje su očuvane. Bazar traje do sutra, a deo stvari koje ostanu, kao i novca od prodaje, biće dati u humanitarne svrhe.